Evo nas, Novosadski su nam tu. A još malo da porazgovaramo o tom Novom Sadu i realno o sceni u Novom Sadu. Koga biste možda vi izdvojili tu da kidaš šta god, kako god. Da, pa ima naših drugara ovih Klik ekipe i Jaja produkcija, ne znam da li ste za njih čuli. Kako? Kardeš Backflash Kumela, John Lam. Nitke. Drugari. Ono, kite, kite i Jaja produkcija. Opet neka moja. Rođeni. Opet skokone su sve koje su. Naš brat rođeni. Naš brat rođeni mora još da su ozbilji malo da krene. Mora. Totalno razbilja. Mora, evo na televiziji smo krenuli, nema veze, sad nećemo sad. Bukvalno otvorite label, ono, Carrington Music, ono. To oni naš label još nema ime. Da, mi smo ono Jovice dobro se skijeli. Kako se zove studio? Brat je pa studio. Nemamo ni naziv za studio. Ja sam imao, brate, studio. Ja sad imam Kruger studio. A pošto je u šupi, znaš, ono, imam moto i šupe u dupe, ono, znaš, odatno snimam i pa opet vidiš. A dobro, to je to pa lepo. Sve je neki... Super muda, samo da. Muda iz šupe u dupe. A zašto Kruger, brate? Zato što tu iza neke kutije ostala mi patika od majstora nekog. Totalno ono, brate, sve ono neki beton, brate, se osušio tamo. Znaš kakva je gilja, brate, ono, da vidiš, ono, klasična zbauštela. I od kutije, od stalka, ono, znaš, za mikrofon, tačno sam bacio kutiju i virio ovako i izgleda kao da je Freddy Krueger iza, brate, znaš. Predobro. I ja kao Krueger, ono, jezivo je, znaš. I onda sam ga zgotivio, Kruegera, tu da blej. Ovaj, pa dobro, znači, ima brate, tu još, brate, čekaj, koliko, mislim, koliko ljudi pripada vašoj ekipi, to jest, to vašem talasu? Pa nama nikom, nas dvojica smo solo igrači, imamo naš kanal i to je to, samo izbacujemo pesme ili od njega ili od mene, ili ako nam neko gostuje na traci. Kako se zove kanal? Jovice, Dobrice iz Skele TV. Tako će se zvati i studio, Jovica Dobrice iz Skele studio i Kumbaksa studio. Ima ih tu još, znaš, momaka koji repuju, ali nisu ono, što bi rekli, standardni ono. Jele, si ti mlađi od njega stari? Jesam, 4 godine. 4, a brete, od kada ono blejte zajedno? Pa ima već jedno 10 godina, sigurno. Pa ima i oči. Pa tako nešto, tu... Kad smo išli prvi put u studiju? Kako se raspala vaša muda, brate? Kako smo mi, brate, očinili? Kad smo išli prvi put u studiju, ko šla u kać, brate? Ti si novo muda u stvari u priči. Čelično, brate. Pa on je trebao da bude, nego je, brate, kum baksa, čelično mudo, nije napisao tek 20 godina, pa znam. Ovo ne može da stane. Tebra, ovo je ovako lud ide, ne prestane. Ajmo, brate, čujem. A on koba, ze. Na svojom muda, brate, on ga diže koba. Znaš kao? Šta se desilo sa tim kuhones, kad ih već pominjem? Pa ništa, ovaj se, brat Marko se oženio, dobio 2 čerke. Odustao, a kum, brate, radi kao neki inženjer i ono, kažem, pravo boli ga. Ne, pravi kum, nikako se oženi. Daj se, pa ko zna, daj se, taj, čisto sumljamo. E, a reci... Ima nekih, kako se zove, naznaka, ali sve je to slabo. Jeste se vas dvojica, ono, na tom putu od 10 godina posvađali nekad, ono... Kako ne svađamo svaki dan? To, ali ono, baš, ono, da se niste vidjeli neko vreme. Hoćeš ti da mi spričaš ili ja, u Austriji, kad smo se posvađali? Bilo je, jedno smo su u Austriji, baš, ono... Ko bolje priča od vas dvoje? Pričamo. Hoćeš ti? Ajde. Nema veze, ajde priča. Mi se posvađamo tu, on teo da ide u Pandov, da ovo ono. Mene leđa nešto bolala, bio nervozan. Nismo snimili spot taj u Pragu i ja mu kažem neću da idem u Pandov, pa ću kući. Nedelja i on tu meni Pandorf, ja njemu kući, on Pandorf, ja i ovaj Zoca, brate, se pokupimo, izađemo u Mainholmu nekom. Druže, 15 km od autoputa, mi izađemo iz škole i to, pušite, kurac, on iza Beč, mi na autoput da stopiramo. Taj faz. Da, i dođem, mi došli pre njih. Doj, uzeli ste nam pare, sve, brate, nas ostavili bez para, znaš. Imali ste 5000 dinara. Ma koji 5000, imao sam 3000. Mi smo uzeli 30 euro. Znaš kako sam imao benzin, brate, da bolje ti ne pričam. I uglavnom, mi se topo vratimo kući pre njih, oni zaglave tamo, ja bi ga malo u Austriji. Ma nebitna priča, posvađamo se mi, konečno normalno, znaš i to, ali brate, uvek se dogovorimo, rešimo, vidimo šta prija jednom drugom i ono, nastavimo uvek dalje, znaš. A nismo se nikad ono posvađali, da kažeš, baš ono,
ne krvi nož. Pa to nisam. Dobro, ne, vidi, brate, ja isto sa, znaš, koliko drugara, ono, tako, ono, posvađamo se sve, ali te, bra, volimo se, brate, razumeš, nema tu, to je period, neko je pukao na ovu stranu, neko na onu, ali posle 6-7 dana, mesec, 2-3, e, brate, šta radiš? Pa, ne, pomirenje uvek. Pa, ono što ja kažem, druže, možemo mi da ne pričamo i 2 godine, ne daj Bože, da ima neki problem, eto me. Razumeš? To je sad što smo se mi posvađali, pa smo se posvađali. Hvala Bogu, bojica smo tvrdoglavi kukonji. Ne znaš koji je tvrdoglavi. Da. Tako izgleda, ali gledate dosta različite sad ovako kad gledamo po tom nekom stilu i nekim stvarima, pa je lijepo da to dvoje funkcionišu zajedno. Pa nije mi rekao da će ovako lepo da to bući. Pa brate, jednom se goste na pinju. Kad je izašao kod Pandorfa je... To ti priča, brate. Ti si otišao, brate, ja sam ostavio. Da vidim šta je, nema tu ništa iz Pandorfa. Ma nemajte. Dobro. Od toga nema ništa. Dobro, realno, koliko se ekipa zapravo mijenjala, poštavlja da pomenemo tu neku 15, 16 i 17, kad je Novi Sad stvarno bio počeo, sad pričam kao jedan slušalac, kao fan. Da, od 14. Kad je počeo taj neki gaz za Novi Sad, ako me razumijete, da su počeli izvođači koji su iz Novog Sada, da se skupljate kao ekipe, da se pleju Novi Sad, da isto izvođači iz Beograda provode vrijeme, dosta tamo s vama zavisi ko je prošao kroz vašu ekipu, ajde tako da kažemo. Pa da ti kažem iskreno, tu pola ljudi ne repuje više. Pola ljudi sa ovom drugom polovinom ne priča, ne znam. Ja sam uglavnom sa svima u korektnim odnosima ostao. I nadam se da će tako i ostati. Imao sam neku svađu tu sa Đaretom, ali to smo ispeglali, rešili, hvala Bogu. Uglavnom, puno se ne družimo nešto s reperima, samo kad treba nešto se radi i to je to. Ovako nešto sad kao da blejimo svaki dan uopšte ne. Da. Dobro, i to se promijenilo. To je, a pre nekad tada, ono, baš je bilo dobro druženje. Mislim, uvek smo za rad, za ono, za saradnje i za sve to. Ta sa strane, kad si možda imao priliku da gledaš vas i vaše bleje, mislim, pričam o ovim društvenim mrežama i tuđe imaš priliku da vidiš tad je bilo jako, baš jako tad je bilo da. Bilo lepo druženje, tad bi tako se družili mi iz Novog Sada, pa smo se družili, dolazili su rimski korona, nismo išli često kod njih, pa su bili ovi centar Srbije stila. Tako, bilo je tu par ekipa s kojima smo mi bili dobri. Ja sam i dan danas s svim tim ljudima dobar, ono, ne znam da sam se posvađao s nekim. Pa da, uglavnom kad god se s nekim prijateljima ostanemo prijatelji, znaš. S nekim se ne svađamo. Tako je. A dobro, koliko vam je hip-hop, čisto onaj hip-hop izvorni, boom-bap u krvi i koliko ga ima u vašoj muzici, ili ste ono, više u tom trepu od samog početka? Pa od samog početka, da, u trepu, slušali smo ono boom-bap. Naravno, odrasli smo uz to, mada je mene iskreno smorilo to da slušam uopšte i ne mogu, ne može iz mene... Što, brate, the blast, the blast, the mass, the fast, the gas, the last, the rest, the best, the best. Ne, mogu ja to poslušam jednom bukvalno u godinu dana, tako me radi. Ali ne može iz mene taj beat da izvuče neke riječi. Pa ja nisam rapao, ono, boom bap, pa je 7-8 godina, ja mislim. Šta sad to znači? Objasni malo, kako ne može da izvuče te reči? Ne može da izvuče iz mene to što živim i šta radi. Ne radi ga. Ne radi ni mene, mislim, ja mogu napišen tekst da ga repujem na 100 različitih bitova. Nebitno, ali nikad mi ne podne na pamet, sad ću da uzim. Mnogo će to bolje zvučati na trepu. Evo vam ideje, probajte, brate. Probajte, brate, uzmite jedan boom bap bit. Probajte ga razvaliti. Ja uvek gledam ovako, znaš, volim da... Sve to što je bilo vezano za rap, hip-hop, trap, ja sam sve probao, znači da rapujem jedino na ovaj drill nisam, mada sam snimio sad neku stvar i onako i to zvuči fino. Znači, da bi bio kompletan MC, znači moraš da prođeš taj put od tog, znači, od 90-ih pa do, pa vidjet ćemo kuda će nas navesti. Moraš da se snađeš na svakoj matrici. Od izvora do turbo folka, tako. Tako je, a da ne da rapuješ duže na svaku matricu isto. To ne ide, to ne pije vodu. Da, da, pa dobro, ali sad koliko imate stilova, mislim, jel menjate, brate? Menjamo, radimo. Kako bit? Ne rekao, možda vam ne leži, brate, boom bap bit, ono, za flow i sve to, možda više ono razlaganje i sve na trap, razumiješ? Ne, ja mogu, znači mogu sad uzem jedan tekst i da uzmemo 20 bitova i ja ću da upadnem na svaki drugačije. Ali... Dobra, trebali bi to da uradite nekada, ako već 10 godina cepate ovo. Pa imamo jedan dobar u šteku. Morate malo menjati priču, ne morate, nego... Uradit ćemo ono nekom drugom. To je dobro, brate, naš publika se oduševi. Jeste, to je istina. Vidi ono kao... Nije zaboravio da repuje. Pa ne to, nego, brate, iznenadiš ih ono...
Znaš, ko sad... Imamo jedan dobar bati šteku od ovoga. Ko je to radio? Rilc. Rilc, pa baš dobar. Neki stari njegov. To je jedno tri godine, ali baš je dobar, baš je ono... To je bio Chills. Nije bio Rilc. Pucački, što se kaže, baš dobar biti. To smo nešto kontali, la la la, ja sam pisao nešto, međutim, meni ti telefoni ispadaju, ja to lao mi... Pola mojih teksto, to propadne. Pa ti je, brat, pišeš u telefon, brate. Pa znaš šta uradim, pišem u svetku i ostavi mi na klupi, druže, i odem i nema više svetke, ono, album napisam. Ja uvek, brate, evo, majke, 25 godina, nikad, gdje god sam bio, nikad nisam ostavio svoj rukopis. Znači, kad izlazim iz studija, uvek ga skockam i, ono, svi tekstovi su mi skockani, imam kese pune, ono, i desi mi se ono, možda, ma dva, tri puta mi se desilo, sam zaboravio i to dođem sljedeći put i kao, e, ostao ti tekst, ja kao, e, hvala. Ne, meni, ja sam se najviše iznervirao, idem iz studija, ta Tule bio, idem iz studija, druže, snimio tri pesme za album, treba snimim još sedam. Sve napisano, imam bitove, sve. I dođem kući bez sveske. Brate, znaš ko nas gleda sad? Niko, brate, nas ne gleda. Taj fazon, e, šalim se. Gledaj me, keba moja, pozdrav za malo. Naravno. Ludilo, brate, koliko nas u stvari ljudi gledaju. Evo, pazi, sad su i meni počeli, ja pišu na Instagram. Niko, ono, to nije bilo, je neki šerić ovo, ono, znaš. Ali sad, stvarno, ono, čak i stariji ljudi mi govore, uzumiš? Brate, kao vidjeli smo nešto, a onaj red, kao ovo. E, ali dobro vam emisija, mada generalno na redu ima baš par dobrih emisija. Pa par ih ima. I znate da zabodete odličan film. E, filmove su za... Tu im kidamo kako za filmove, stvarno, našo red televiziji. Ima old schoolova, od starih dobrih. Ima baš svega, ono, 7 dana premotaš unazad i onda dražiš koji je bio, razumiješ. Imamo i jutarnji program, imamo i reklame, bro. Ja uvijek uradim. Reklame, a imamo i našu Marinu, koja se neće uključiti live, ali mi je spremila nam i prilog. Jedan, tako da vidimo ovaj intervju koji je ona odradila sa Monah bendom.